Ćao svima, dobrodošli u novi video. Danas želim da podelim s vama jednu cool stvar što sam kupio. U stvari ne znam da li je cool, možda je smeće. Kupio sam jedan projektor i želim da ga nosim kad idemo na odmore, generalno kad idemo u Grčku ili nešto tako. Uvek bude neki buđevi mali televizor daleko u ćošku sa nekim shit kanalima. I onda nam bude poprilično dosadno uveče pred spavanje. I eto, palo mi na pamet, video sam kuma je kupila jedan sličan i ja rekao, ok, moram da kupim malo skuplji i da vidim da li je moj bolji. Gloria, ako gledaš, eto, ovo je za tebe. Tako da ne trošimo puno vremena i da krenemo. Ok, ajde da ga otvorimo pa da vidimo šta se nalazi unutra. Prebacujemo se na crotch cam. Ovo je ta kutija, poprilično je velika kutija. Ne može ništa ni da stane u ovaj kadar, biće malo paprano ovo snimiti. Ovo je taj projektor, zove se Kishin 8K, u stvari nije 8K, on je Full HD kako se zove projektor. Ovako izgleda kutija, Full HD resolution, Keystone correction. Keystone correction znači da ima male servo motore u samom, kako se zove, projektoru i kad staviš na zid negde ili na površinu gde želiš da projektuješ, on pomeri te servo volane i izmeri kako da slika izgleda ravna. Mislim, to je to što znači. Sa ovde druge strane šta imamo? Overheat failure. When using the projector, please ensure that the inlet and outlet of the machine are ventilated, avoid overheating and failure. Dobro. Mislim, to je standard za svaki ovaj projektor. Treba da se hladi. Bukvalno piše da se ne začepe oni prostori za ventilaciju. Autofocus ima i ima ovaj screencast, znači može da se poveže telefon. Who cares, meni to ne treba. Full HD 1020 puta 1080. Hi-Fi speaker je, mislim da ima 5 W unutrašnji jedan, kako se zove, zvučnik. Ne očekujem da će to imati neki wow bas, ali daj da vidimo kako izgleda. Međutim, ja sam već ovo otvorio da vidim da li je sve tu, zato što je carina kad je primila ovo, otvarala i pocepala mi celi vidit ćete sad iznutra. Evo, ovako su mi sve iscepali ovo, mislim, ali nema veze. Znači, otvaramo i skidamo ovo, ovde se nalazi projektor. Daj da sklonimo to sa strane. Još imamo jedan mali, kako se zove, daljinac. Sklonit ćemo i njega. Ovde pretpostavljam naponski kabel, ali da li su poslali tačan? We'll see. Ne. Imamo HDMI kabel i još šta je ovde instrukcije. Ajde da vidimo i to. Ok. Nema ništa drugo u kutiji. Znači dobijamo onaj za kako se zove britanski. Nije tačan, ali nema veze, ja imam drugi. Koristi obični naponski kabel i mislim da imam jedan ovde. Ovi su cool zato što ima osigurač ovde iznutra. Pokazat ću vam to ako želite da vidite. Kad se skine ovo, iznutra imamo 3 fuse, znači 3 ampere imamo osigurač. Zato su ovi britanski malo bolji i vidimo da su izolovani, da kad se vadi on iz utičnica, vidite kako su izolovani ovde, to je napravljeno kad stavite prste da ne bi mogli da pipnete ovaj deo zato što on još u rupici, znači ako pipnete ovaj gornji deo ne može da vas udari struja. Tako da cool, ali meni to ne treba zato što nisam u Britaniji, tako da who cares. Ovde imamo jedan HDMI kabel, top. Ok, meni ne treba ni on, mislim, to je za povezivanje laptopa ili nečeg drugoga, ali ja to neću koristiti. Ovo nek ide dole. Imamo jedan mali daljinac, izgleda nešto poput toga. Samo da znate, nije mi ovo poslato kao review unit, znači nije me niko platio ovo da radim. Kupio sam ga sopstvenim novcem zato što mi treba, zato što mi je užasno dosadno uveče kad se vratimo posle sladoleda i šetnje, da u stvari gledamo one grčke televizije zato što su užasne. Iznutra imamo jedan user manual, safety instructions, package list, imamo jedan projektor, jedan upravljač, power cable, HDMI cable, projector, user manual, clean tools. To je ovde. Aha, ovo je za čišćenje, dobro, cool. Evo da vidite šta ima. Sklonit ću prste. Ako neko želi da čita. Overview ovako. Imamo IR receiver. Super. I ovde imamo remote controls. Super. Ovde getting started. Dobro, cleaning method. Super.
Homepage status bar icons, dobro, file manager, network settings, language, dobro, ovdje ima dosta ovih stvari, mislim, volim ovo. In the box you go. Ok, ovo neću da skidam, ovdje ima jedan mali mikrofiber krpica i imamo štapiće, verovatno za čišćenje sočiva što je od napred. Ovako izgleda projektor. Ima još ovo pakovanje dole. To ćemo skinuti. Top. Se i ovo skida? Skida se i ovdje. Ok, neću to da skinem još uvijek. Vidimo da može da se montira projektor na nešto drugo, na neki stalak i može da se pomera napred nazad, super. Od pozadi imamo jedan on-off dugme s leve strane, HDMI, imamo za audio, USB i infracrveni receiver sa ove strane. Znači može da se upravlja sa daljincem od nazad, evo ovako, a može i od napred ovako. Cool. Vidimo ovdje veliki heatsink, znači hladnjak, tu verovatno izlazi ventilacija da bi hladila lampu. Međutim, ja mislim da on ne koristi lampu, nego koristi, kako se zove, onaj LED diodu veliku. Ovo je sad taj deo, ali to ima već otisak na tome, ima. God damn it. Znači, ovi ljudi kad ti nešto urade, ispipkaju ti sve tamo, izvini cigo. Cigu sam uplašio. Stvari, koristit ću još ovu noviju malu. Imam ja ovi mikrofiber krpica, tako da ću da na brzaka samo ovo da očistim. Top. Sad nema ništa, sad je čisto. I izgleda fantastično. Ok, dobro, znamo da je Full HD, a ja ću sada ovo da podesim u drugoj sobici za spavanje, čisto zato što nemam ni jedan prostor ovdje gdje bi mogao da ga projektujem. I bit će dobra prilika u stvari da uradimo jedan test, da vidimo kako se ponaša, tako što ću uraditi sad po dnevnom svetlu, znači pošto je dan, i onda ću opet da snimim drugi deo tokom noći, da vidimo razliku kako izgleda osvetljenje, kako izgleda slika, i da vidimo da li ti da li ti servo motori u stvari koriguju sliku. Tako da idem da se premestim tamo u drugu sobu pa nastavljamo. Aj, čao! Evo smo ja i Ciga, prešli smo u drugu sobu. Morao sam ga staviti na ovaj frižider da bi ga projektovao visoko. Sad, testirat ćemo ga u više navrata. Ajde da ga upalimo pa da vidimo kako se ponaša. Cigili, ideš? Neš da gledaš film? Od pozadi može da se upali. I da vidimo šta se dešava. Evo kako izgleda. Ovo je paljenje. Morat ćemo još nazad. Tako. Sad bi on treba, vidite kako je kriva slika, on će sad sigurno pokušati da je ispravi. I po danu se vidi, pa mogu da kažem, jako lepo. Evo ga, popravio je sliku sam. Evo ga, sad radi adjustment. Top izgleda. Dobro, ja sad pravim senku, ali realno izgleda vrlo dobro i za dan. Na kameri ne izgleda kao uživo, ali izgleda sasvim lepo, mogu da kažem. Ajde da probamo ove settingse da vidimo šta sve ima. Znači, ovdje imamo Screencast, File Manager, HDMI i Settings, možemo da uđemo u Settings. Imamo podešavanje networka, Bluetooth, Projection, da vidimo što je tu. Ovdje se biraju boje, Installation Mode, Front Projection, dobro, Device Mode, Standard Mode, ništa neću da diram ovdje, Aspect Ratio je dobro, Autofocus je upaljen, Auto Four Corner Correction, dobro, Screen Recognition, Screen Recognition je sigurno kad se stavi platno pa on sam primeti dimenzije platna i projektuje direktno na njega, ja nemam platno, stavio sam ga direkt na zid. Intelligent Obstacle Avoidance, really? Ako to upalim šta onda? Kako da testiram? Ovo je mnogo teško sad uraditi. Dobro, ne znam kako da testiram taj obstacle avoidance, ali just leave it off. Manual keystone, correction, dobro, to je sve to ok. Imamo aplikacije, date, time, šta je u others? External input at boot, može da se stavi na HDMI, button sounds, neću, to me nervira, screensaver, može, ali ja ga ne bi palio zato što neću ga koristiti. Factory reset, account accessibility, dobro, super. Application, šta tu piše? Aplikacije koje mogu da se instaliraju, već ima Netflix, Screencast, YouTube, bla bla bla, tako da ne moramo to. Čuje se, ako obratite pažnju, ventilacija se čuje, ali nije nešto previše bučno. Ajde da se prebacimo da probamo YouTube da vidimo kako izgleda slika. Da ne bi ovo bilo demonetizovano. Evo, ajde, ovo je zadnja epizoda, bio sam u bolnici. Može.
Zašto je slika tako? Čekaj da vidimo, ali sam... custom. Evo ga, sad nek bude na standardnom režimu. Izgleda okej. Mislim po danu, šta da se očekuje, ja očekujem da će ovo uveče biti mnogo bolje. Zvučnik zvuči sasvim lepo. Daj da ga pojačam na maks. Ćao svima, dobrodošli do novi video. Ljudi, mali update za sve koji su se pitali gde sam nestao, već ima neki 11 dana. Bio sam u bolnici, možda neko video status update. Dok sam ležao tamo, shvatio sam u stvari nešto. Secka mi Wi-Fi ovde, zato što sam jako daleko od rutera iz druge sobe, smanjit ću ovo sada. Već primećujem jednu stvar što me nervira, da se smanji, drži se na daljincu samo za smanjivanje, ali jako polako ide, ja bih volao to malo brže. Sad kad više ne smanjujem, da li će se stabilizovati slika? Da. Okej. I izgleda poprilično oštro i lepo, ne mogu da kažem da nešto fali. Jedino što je dan. Ajde da idemo na Cinema. Dobro. Vivid. Vivid baš dobije boje lepe. Custom, ovo zato što je pojačan brightness na gore skroz, to treba da se smanji. To može da se igrate u tim settingsima, ja ću da ostavim to na standardnom u stvari. Tako da izgleda poprilično lepo, zvuči, zvučnik je jako dobar, čak kad se pojača na maksimum uopšte se ni ne čuje taj ventilator za hlađenje. Sad mene interesuje ako ga ja pomerim tokom rada na dole, ovako, da li će da koriguje? Hoće. Top! Znači, nebitno iz kog ugla ja ovo podignem, on će sam da projektuje to lepo i da uradi kalibraciju momentalno kad ste ga i pomerili. Boom! Haha! Dobro izgleda. A što se desi ako ga ja stavim pod ugao? Daj da ga pomerimo dok on radi. I stavim ga ovako na ugao odavde. I sad stavimo ga tu. How damn! Znači može iz velikog ugla da se isto podesi. Čekaj, sad ćemo gurniti levo skroz ovakvu projekciju. Ne, neće sada zato što nije bio ugao promenjen toliko. Evo ga, sad ga detektovao. Koliko je ovo dobro, ljudi, ne verujete. Dobro, okej, vidjeli smo po danu kako izgleda. Upalit ću samo i svetlo da vidim da li se išta promeni. Dobro, ovo je sad žuto svetlo. Ali realno nije mi namenjeno to da koristim po danu, nego ću ja to da koristim noću, kad se vratimo sa šetnje i sladoleda i te gluposti, tako da ja mislim da je to. Vraćam se kad je pao mrak, pa ćemo da testiramo opet. Samo ću ga pomeriti opet u sredinu da vidim šta opet uradi. Damn bro, that's cool! Kako ga lepo namesti da izgleda ravno, to je ekstra. Stvarno je super. Dobro, okej, vraćam se uveče pa nastavljamo. I konačno je pao mrak. Sada je moment istine da vidimo kako se u stvari ponaša u mrklom mraku. Palimo 3, 2, 1, go! Ne vidim ništa. Evo ga. Ovo je već divlje. Mnogo bolje izgleda u mraku. Sad samo da uradi ovu korekciju zato što izgleda nakrivo. Mnogo lepše izgleda uveče. Mislim, projektor jeste namenjen za mrak, a ne za po danu. Znači, mnogo bolje izgleda. Evo ga, sad radi korekciju. Top. Ekstra. Daj da probamo YouTube. Čak ni kamera ne može da prikaže koliko lepo izgledaju boje uživo ovako, mnogo lepo izgleda. Daj da vidimo sada opet da potražim samog sebe da ne puštam ne znam šta ovde. Daj, ajde, nek bude Stefane! Wow! Boje i kontrast i oštrina za ovu cifru je nevjerovatno. Znači, ja mislim da sam ga platio negde oko 120 ili nešto tako je bilo, ne sećam se, bit će u linku svakako opis. Gde da nađete ako vas interesuje, ali mnogo je dobro za tu cifru zato što ja sam prosto iznenađen koliko ovo dobro izgleda. Pojačat ću ton samo da se čuje. Dobar je zvučnik, nema puno basa, ali definitivno lepo zvuči, onako čisti ton. Samo da čujem muziku sad kako izgleda i zvuči. Pa dobro je, nema puno basa kao što sam rekao, ali opet zvuči skroz okej. Ne vidim neke sad probleme, jako lepo se ponaša i operativni sistem,
reaguje na sve ove tipke, brz je, nije da baguje nešto, mnogo je dobar projektor za te pare. Ja se sećam kad su projektori bili jako skupi, znači ono 500 do 1000 evra, međutim i dan danas postoje toliko skupi projektori, ali vrate ovo kida. Za tu cifru oduševljen sam. Ja sad čekam da ga nosim sad na more da vidim kako ćerka se da reaguje, pošto ona ne zna da sam ga kupio. Dobro, to je dovoljno, ovoga mislim videli smo da radi. Dobro, prebacujemo se na Mikem. Eto ljudi, to bi bilo to je taj Kishin 8K projektor. Mogu da kažem da sam prijatno iznenađen zato što sam očekivao da će biti neki Chinese, sranje. Međutim, stvarno izuzetno lepo radi. Danju, onako, okej, vidi se lepo, nije ništa spec, mislim svaki projektor ne može da pokaže najlepšu sliku danju, ali mogu da kažem uveče u mraku, znači razbija koliko je dobar. Jedva čekam da ga nosim na more i da vidimo kako će nas tamo služiti. Tako da, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo. Ako tražite, ostavit ću vam link u opisu, pa poručite sebi. Ja sam oduševljen, mene će lepo da služi, da će Bog. Tako da, eto ljudi, to je to. Zapamtite, alat u glavu, pamet u ruke, smeš like i vidimo se u sljedećem videoklipu. Haj, čao!